Htela sam da napišem glosu po pesmi Konstantina Simonova Čekaj. Ali pošto je to nemoguće, a meni je bilo žao da ne dovršim, ja sam završila pesmu ovako. Čekaj. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Samo me čekaj dugo. Čekaj me kada žute kiše noći ispune tugom. Konstantin Simonov. Obećah ti jednom, kad se dani dele i godine ljube u sred tamne noći, snegovi u nama još uvek se bele, čekaj me i ja ću sigurno doći. I ljubih te silno, ko isposni kveru, pozdravljah te tiho, moja nežna tugo, a uzdah se sakri u tvome reveru, samo me čekaj dugo. I kada nam zimu i snegove bele zamene behari i prolećne kiše, kada nas sećanje još samo vesele i kada nas niko ne čeka više. Čekaj u sutonu kada sunce gasne i kad ti se dani ne oboje dugo, najlepše ljubavi oduvek zakasne, pa nam se sve noći ispune tugo. Hvala. Sam ja govorila toliko puta aforizme, ja više ne znam ni šta sam govorila. Odem u banku sa čarapom i vratim se bez gaća. Da mi jedan devizni deda, pa da ga Bog vidi. Kaže meni moj muž, ženo ti bi potrošila Boga oca, a ja dodajem i sina i svetog duha, amin. Muškarci varaju i kad su zaljubljeni, da se ne baci. Muškarci su opsednuti pticama, kad su mladi u reševu, kad ostare dobro ime i sova. Bože, kakav sam ja baksuz, po meni bi se sve igre na sreću zvale maler u najavi. Dragi muškarci, znam da ne volite žene koje puno pričaju, e pa drugih nema. Nisam ja došla da ti peram noge, ja sam došla da ti izujem iz cipela. Rusi imaju rusku salatu, a mi sitnu boraniju. Eh, sam trenutak.